Gospodine Živiću, evo, ušli smo u 2018. godinu, radi se punom parom kod vas, bez obzira na period godine. Hajmo da kažemo šta je aktuelno sada na početku godine. Kao i svake godine, tako i ove godine počinjemo sa vakcinacijom pasa protiv bestela. Znači, to je prva akcija koja se radi od decembra, januara i februara. Znači, u tim zimskim mesecima, kada nema drugog posla, mi vakcinišemo pse protiv besnila. Cena vakcinacije i ove godine je ista kao i unazad nekoliko godina, 600 dinara je za pse koji su čipovani, a još 900 dinara je čipovanje, znači 1500 dinara za psa koji nije čipovan. Za sada odaziv je dobar, prošle godine smo imali dosta problema u prigradskim i gradskoj sredini, tako da ćemo ove godine verovatno uz pomoć veterinarske inspekcije i komunalne inspekcije pokušati da obuhvatimo što je veći broj pasa. Sam vlasnik je obavezan da uradi, znači po zakonu je obavezan da uradi i čipovanje psa i vakcinaciju protiv besnila. Žalostno je što puno građana ima kod nas, što zbog finansijske situacije, što zbog nekih drugih razloga, mada to nije velike par 1500 dinara koje treba da se odvoji za godinu dana da se vakcinišu, ali morat ćemo da, što kažem, u saradnji sa inspekcijom komunalnom i veterinarskom da nateramo te ljude da izvrše svoju obavezu. Recite mi, sada smo pomenuli jednu stranu problema kada su psi u pitanju. Šta sa psima lutalicama? Koliko ste, u kojoj meri je veterinarska klinika uključena u rešavanje tog problema i vi ste neko ko zaista ima dobar broj godina iza sebe u ovom poslu, šta je ključni problem, zbog čega je sve više pasa lutalica na ulicama? Najveći problem što se tiče pasa lutalica su nesavesni građani. Mnogi uzimaju pse, pogotovo dok su manji 2-3 meseca, da bi se njihova deca igrala kada odraste taj pas, kad treba da se ili steriliše, ili dođu u estrus, pa da se rađaju mali, onda tu nastanu problemi. Deca su se naigrala, roditelji nisu ili u mogućnosti, ili nemaju vreme da posvete dovoljno pažnju psu i onda je najlakše pustiti ga. I onda tu nastaju problem. Mi izvrsno sarađujemo sa komunalcem i pokušavamo što više pasa da sklonimo sa ulice, ali taj broj je prevelik, postoji azil za izgubljene pse i on je prepun svakim danom, sve više i više ih ima. Problem su i novčana sredstva, komunalac ne može da obezbedi dovoljno hrane da ne hrani te pse, a nema ni dovoljno mesta. U saradnji sa Tigrom, oni su obezbedili veliku količinu hrane i tom hranom hrane te pse, ali opet naglašavam, to nije problem. Znači, problem je vlasnika psa, ne može on da pusti psa na ulicu i kao da nije bio njihov. Mi ih hvatamo, ali ima puno čopora koji je jako teško hvatiti. Prošle godine, ili mislim pre prošle godine, nabavili smo pušku za uspavljivanje, s kojom smo baš dosta psa koji su pokazivali agresivno shvatali, sterilisali smo ih i onda ih vodimo u azil. Posle određenog vremena, pošto je azil prepun, ponovo se pustaju na ulicu, obeleženi su ušnom markicom, grad nije toliko bogat, Srbija nije toliko bogata da reši taj problem, tako da i u dalje budućnosti da će biti jedan veliki problem. Jedini spas je, znači, apelovati na građane da ne pustaju pse na ulicu koji posle pokazuju agresivnost, grad je dosta para potrošio i zbog ujeda tih pasa lutalica grad je obavezan da plati posle toga. Znači, samo rešenje je da vlasnici budu malo privrženi svojim ljubimcima, da vode više njih, o njima računa. Nisu to velike sredstva, pas ne jede puno, pogotovo to je više reč o malim psima, sitnih rasa čija ishrana nije toliko skupa. Ajmo sada da se vratimo opet u veterinarskoj klinici. Pomenuli smo koje su aktivnosti trenutno aktuelne, šta je ono što sledi u daljem periodu i mi smo nedavno, kada smo se poslednji put snimali, bili dole u vašem delu gde se rade intervencije kada su male životinje u pitanju, videli smo novi analizer, videli smo tu neku novu opremu, šta je u planu za ovu godinu i šta su aktivnosti
koja će se realizovati do kraja ove godine? Svaka godina je do nekle slična prethodnoj. Sada ćemo da završimo u Jau toku februara. Istovremeno radit ćemo i vakcinaciju ovaca protiv klostridijalnih infekcija. To je jedan jako bitan postupak u očuvanju zdravlja ovaca. Znači, prvi put radimo sa vakcinom protiv klostridije, koja je 10-valentna. Znači, jednom vakcinacijom štitimo protiv 10 bolesti. Prošle godine smo radili vakcinaciju kod ovaca na Zavodu za poljoprivredu i prethodne godine imali se oko 50-60 uginuća. Prošle godine 10-15. Radili smo vakcinaciju goveda i teladi u gustuši. Znači, to su grla koja su bila na slobodnoj paši ove godine. Ne znam da li ste imali jedno ili dva uginuća. Prethodne godine je bilo na 20-ak. Znači, jedna jako uspešna vakcinacija. Prošle godine kod tih ljudi smo radili dvokratnu vakcinaciju jednom, pa za mjesec dana još jednom. Sad se radi samo jedna vakcinacija i u budući, znači, svake godine radi se jedna vakcinacija grla koja su mlađe, znači koja su se otelila, ojagnjila tokom prošle godine, radi se dva puta vakcinacije jednom, pa za još mjesec dana i onda naredne godine takođe samo jednom. Vakcinaciju protiv antraksa nismo imali dve godine, nije bilo na evropskom tržištu vakcinacije, nije bilo vakcine. Sada mislim da je uvežena iz Češke, trenutno se nalazi institutu Kraljevu. Mislim da ćemo za mjesec dana dobiti tu vakcinu protiv antraksa, jer mi smo distriktno područje, obavezni smo da radimo vakcinaciju protiv antraksa jednom godišnje. Ako za mjesec dana dobijemo vakcinu, odmah ćemo krenuti sa vakcinacijama antraksa. Vakcinišu se sva goveda starije od 6 mjeseca i cena će biti kao i na proteklih 5-6 godina, znači 600 dinara po grlu. Mislim da nijednu vakcinaciju nismo povećali, cene su sve kao što su bile pre 4-5 godina, znamo u kakvoj situaciji naš stočar, tako da povećanje cena je neka zadnja mogućnost koju mi pribegavamo i nadam se da ćemo uspjeti da postavimo na isti način kao i proteklih godina. Dobra stvar je što u našoj opštini, možda jedna od retkih opština, gde nema pada broja stoke, pogotovo broje goveda. 2015-2016 imali smo blago povećanje oko 50 krava godišnje, 2016-2017 bilo oko 250 krava godišnje. Znači, tu mora da naglasim pomoć opštine koja subvencioniše proizvođače za kupovinu junica. Da nije bilo tih donacija, ne verujem da bi bilo povećanja broja goveda. Takođe i država svojim subvencijama za matična grla goveda daje 25.000, to je jedan veliki stimulans. Mislim, kada ne bi bilo tog stimulansa, da bi se broj goveda i u Pirotu prepolovio. Primećen je mali broj, mali pad broja ovaca, možda za 10-15%, ali to ljudi koji su mladi nisu prodavali ovce, naprotiv, oni povećavaju broj ovaca, ali ovim zabitim selima gde su staračke domaćinstva, gde dolazi do odumiranja ljudstva, čim nema čoveka, nema i ovaca, tako da tim zabitim selima drastično smanjen broj ovaca. I ove godine radit ćemo vakcinaciju ovaca, tako je po programu, u trogodišnjem planu. Mi imamo program za 3 godine, tako da ćemo ove godine raditi vakcinaciju ovaca protiv bolesti plavog jezika, goveda protiv bolesti plavog jezika, nodularnog dermatita i kao svake godine vađenje krvi i ispitivanje krvi na brucelozu i tuberkulozu. Istovremeno, kad radimo brucelozu, vršimo pregled i na leukozu. Recite mi, što se tiče tehničke opreme, za ovu godinu jesmo li sve završili prošle ili ćete i ove godine nešto dopremiti u veterinarsku kliniku? Prošle godine smo kupili taj analizer koji nam je stvarno od velike pomoći u postavljanju dijagnoza što kod malih, što kod velikih životinja. Za hematologiju imamo aparat, doduše on je poluautomatski, ali funkcioniše. Rengen imamo,
ultrazvuk imamo. Možda ćemo sad pokušati da nabavimo jedno ili dva terenska vozila i malo da obnovimo vozni park sa jednim do dva auta. Takođe dobra stvar je što je opština mnoge puteve popravila, tako da nam auta sada koja kupimo traju dosta duže nego ih ranije godina. Ima još na nekoliko lokacija gde je put u užasnom stanju i gde je jako teško, gde mi nemamo interes da idemo. Dugo vreme putujemo, auta lomimo, kao što je prema Sinjoj Glavi, Ragudiš, Rudinje i još možda neka mesta prema Visoku, ali kakva je situacija bila pre 2-3 godine, sada moram da priznam da smo izuzetno zadovoljni, znači do svih tih sela stižemo jako brzo i bez lomljenja automobila kao što je bilo pre 5 godina. Znači, kad odeš bilo gde u nekom selu, kad odeš, kad se vratiš, moraš da ideš kod majstora. Malo čas smo u pripremi za ovaj razgovor pomenuli i jednu temu koju smo pokretali mnogo pre. U pitanju je udruživanje domaćinstava kada je u pitanju proizvodnja mleka. Da li se po tom pitanju išta promenilo na lokalu? Jesu li poljoprivrednici svesni toga koliko bi za njih značilo to udruživanje kada je proizvodnja mleka u pitanju ili još uvek svako proizvodi sam za sebe i slika i dalje nije zadovoljavajuća? Pa slika što se tiče mleka i proizvodnje mleka je svake godine sve gori i gora. Proteklog meseca došlo do pada cene mleka, a ja nisam video da je nešto pojeftinilo u prodavnicama, da li mleko ili mlečni proizvod. Veliki deo novca, veliki deo kolača odlazi na mlekare. Ja par puta sam rekao mnogo ranije da su mlekare grobari iz stočarstva. Klanice nisu toliko kak ti kravu prodaješ jednom u 10 godina, tako čuvaš i uglavnom za mleko. Ali sa cenom mleka i način na kako se plaća, kako se određuje cena, to je strašno. Znači, nema nijednog argumenta trenutno da dođe do pada mleka. Druga stvar je što se mleko plaća po masnoj jedinici, a masnu jedinicu određuje samo proizvođač. Radi se na tome da se u Beogradu napravi jedna referentna laboratorija koja će biti zadužena za to da određuje mlečnu mast, mada u svetu se uglavnom cena mleka određuje na osnovu procenta proteina, ali i mlečna mast, znači, nije problem, ali ne može onaj ko plaća da određuje cenu mleka i da određuje mlečnost. Znači, mora postojati jedna nezavisna laboratorija koja će određivati procenat mlečne masti i na osnovu toga se formirati cena mleka. Bilo je slučajeva kada su mlekare određivali mlečnu mast koja je bila na 3, 3, 3,6. Postoje ljudi koji imaju aparati, koji imaju te analajzere i onda zapamjući kad ti uradiš tu analizu i mlečnost bude 4,5, 4,6. I siguran sam da naše krave, znači naše podneblje, da je mleko koje je izuzetno kvaliteta. Mi nemamo veliki procenat vlažnih hraniva, ne ranimo repom, ne hranimo silažom. Kod nas uglavnom je zastupljeno seno, detelina, znači suva hrana koja daju izuzetno veliki procenat mlečne masti, tako da je seljak tu oštećen obostrano i sa procentom mlečne masti i sad do ovog pada što je došlo, stvarno mi nije jasno, ali ne mogu samo da budu proizvođači mleka krivi, znači i sami proizvođači mleka moraju, znači kad tad moraju da se udruže, da li se one vole ili ne vole, znači to nije bitno, ako ne mogu da se oni udruže, trebalo bi da odu do opštine. Opština ima predstavnike koji su stručni savjetnici u poljoprivredi, znači mogu da ih savjetuju, znači mogu da formiraju jedno telo, jedan ogranak koji će se baviti prodajom mleka. Znači skupi se svi proizvedjači na teritoriji opštine Pirot, naprimer imamo 20 ili 30 tona mleka i onda ta organizacija koja bi bila formirana pri opštini ili koji bi formirali sami
sami građani, sami stočari i onda da uđu u direktan pregovor sa otkupcima mleka, znači sa mlekarama i da ponude 5 tone, 10 tone, zavisi kome koliko treba i da odredi cenu. Ne može sam mlekar da odredi cenu. Danas ti je mleko 25 dinara, sutra ti je 23 dinara. Bez ikakvog objašnjenja, bez ikakve najave i bez ičeka. Kada bi bili oni udruženi, znači ne bi mogli tako ni slučajno, jer mlekaru je potrebno mleko. Lako je on kad ode kod jednog čoveka ili kad kaže mu sutra ti je 23 dinara, cena mleka pala je za 2 dinara, a kad bi otišli kod tu organizaciju, njemu je potrebno mleko i nikad ne bi došlo do te situacije da on svima odjednom skine za 2 dinara cenu mleka. Rešenje jedno, znači imali smo mlekaru koja je imala kapacitet 60.000 litara mleka, tako, s jednom dobrom organizacijom, možda dobrim ulaganjem, dobrim planiranjem, ta mlekara bi mogla da se osposobi, koliko para treba, to već ne mogu da znam, ali sigurno ako jedan sam proizvođač poput Čirka iz mlekara Čirko iz Krupca, koja je bila u stanju sama da napravi mlekaru i koja ima kapacitet do 5 tone, opština ili neko udruženje stočara mogu da naprave mlekaru koja bi proizvodila možda sa 20-30 hiljada litara mleka. Znači to bi bili akcionari, znači to je moje razmišljanje, moje zastupanje, možda jedini način kako u ovom trenutku treba da se seljaci bore, odnosno stočari, da bi imali što bolju cenu mleka. Če bi bili akcionari, prodavali bi mleko, to mleko bi se prerađivalo u sir ili jogurt i onda ne bi dobijali cenu po litri mleka 30 ili 40 dinara, nego onda bi i njihova zarada na mleku, na jogurtu, koliko, pa imali bi akcije, znači mnogo, barem sigurno 20-30% bi imali veću cenu mleka nego što imaju trenutno. Šta je možda gorući problem sa kojim se vi suočavate svakodnevno ovde, a onda da to možda želite i da rešite? Pa možda naš jedini problem je prodaja stočne hrane. Tu smo najmanje odmakli, pokušali smo sa 2-3 kompanije da krenemo u trgovinu. Sad trenutno radimo sa 3 proizvođača hrane, Veterinarskim zavodom Subotica, Gebijem i radili smo i sa Sandersom. Sanders je koncentrator od koga smo mnogo više očekivali, ali je veliki problem, daleko su, znači u Temerinu nemaju dobru distributivnu mrežu. Gebije je jedan od najboljih distributera i trenutno proizvode koncentrat broj 1 u Srbiji, u nekoliko linija i zadnjih 2 mjeseca smo počeli sa njima da radimo. Mislim da ćemo još jednu kuću, znači sa još jednim proizvođačem hrane, bila je ponuda od De Heus, to je jedna holandska kompanija koja je trenutno počinje da radi u Srbiji, koja se razgranava, ali ipak treba mnogo više vremena da se proba taj koncentrat, dok sami stočari daju ocenu da li u redu, da li ne. Sa Sandersom vršili ispitivanja kod 2-3 domaćinstva i nije to ono što smo očekivali, znači prebacili su stočari ishranu, zasnovali se na tom koncentratu Sanders, ali mesto da dođe do povećanja mlečnosti, došlo je do pada mlečnosti. Možda su tad vremenski uslovi, tada su bile velike vrućine, možda je to uticalo na pad mlečnosti, ali da bi se neki proizvod dokazao da je stvarno dobar i kvalitetan, treba mnogo više vremena, znači možda godinu, dve, svaka godina nije ista. Proizvodnja sena, proizvodnja silaže takođe nije isti kvalitet svake godine, zavisi od vremena košidbe, od vremena pravljenja silaže, tako da je to jedan duži proces i nadam se da ćemo u toku godine, sledeće godine uspeti i u tome da dostignemo vrh.